draga Zorana. Gospođa se gledala, zdravo. Da, zdravo, draga moja. Kako si? Ja sam super, kako si ti? Ti i ja smo se toliko raspričale, znači, kao da emisija traje već pola sata, imam osjećaj, bukvalno. Isto, isto. Zato već smo ušle u duboke teme. Brvljive smo obadve, pa ajde, kao raspričale smo se. Ali to je super za početak. Da, da me opustiš pred emisiju. Ako neko sa mnom nije opušten, kuku meni. Ti si 5 godina mlađa od mene. Da. I tako si već uspešna. Pa... Ajde, da kažemo tako, hvala ti. A pratila si mene na YouTube-u? Da. To mi je malo pre rekla, ja rekao, o, preslatko. Ovaj, reci mi, pre svega kako si, što radiš, šta ima novo, šta nam spremaš i tako to. Pa svašta ima nešto novo, bukvalno, ceo dan sam na telefonu, jer spremam sad... Hvala sam TikTok. Možda ti je. Spremam ovaj, novu pesmu. Dobro. I sad, bukvalno danas imam 3 emisije i posle toga idem na dogovor za spot. Mm-hmm. I tu, krajem oktobra trebala bi da izađe još jedna pesma, pa ćemo posle još jedan duet. I onda opet solo pesme i baš sam se posvetila, da kažem, u svojoj karijeri. Ja bila sam neozbiljna u početku, zbog svoje produkcije i nekih stvari. Lično ja mnogo volim svoj posao i nekako samo mi je to u glavi da što više dam sebe u svom poslu, ali kuća u kojoj sam bila pre nekako me se sprečavala, čekaj ovo, ne treba ovo ovako, a sad kada sam... Sad si solo, tako bez... Pa mislim, prešla sam u drugu firmu, ali eto sad mi je sve super i nekako oni mi još više daju motivaciju da još više ulažem u svoju karijeru, da budem posvećena svojoj karijeri na maks. Bravo. Kaže, samo molim te što su razglasila Fića policija. Nisam videla. Ko njih može ozbiljno zvati? Ja mogu da im pobegnem za 35 sekundi. Znači, Bože. Ono, ja kad, ali kad policija ono, zamišljam, to zamišljam neki besti, onako ovo. Da, sad, da, i onako. Mi znači nabildovani likovi čela, vi ste tovirani. I sad kad viš Fić, ono bude ti parodija. Užas, užas. E, a ja se inače ložim na ove, na interventu i tako da. Ja da? Kad ih vidim. Odma ti ono, voda na usta. Jel imaš tako neki tip na koji se ložiš? Pevači. Pa nemam, znaš kako, iskreno nekad, pošto toko s mamom nekad komentarišem, tipa sviđa mi se ove, sviđa mi se ono, ali ništa nema od toga, nego kao sviđa mi se ono, tebe koji imaš ti kao svoj, onaj fazon koji ti se sviđa i da a imaš... A sad je drugačiji, jel? Znači, jedan je plav, drugi je crn, jedan je nisak, peti je... Kod tebe nema plav ili crni boci. Ne, kod mene sve može, ono kao zoro. Ne, znaš što je meni najbitnije? Najbitnije je da je on nekako dobar čovek i da... Naravno. Pa znaš kako, imaš ti devojke koje lože da budu idioti prema njima i da nekako... E, to nikad neću razumeti. Znaš, pa imaju prosto, imaju devojke koje tako ono vole lepe momke, i da one prosto nekako demonstriraju silu nad njima, a ja volim te dobrice. I pa naravno, naravno da mi treba neko ko će da razume moje posao, moje posao nije ni malo lak, treba biti sa pevačicom. Tako je. Iskreno ja pričam da mnogi momci ne bi ni bili sa pevačicama zato što ne mogu da izdrže taj pritisak javnosti i sav, mislim, deo tog posla koji... Prosto mora da se istrpi, naslovi, žute štampe, laži, udvaranje momaka sa strane. Svi bi oni bili dok zapravo ne uđu u vezu. Svi bi oni bili, ali da sam ja u kući ili u stanu 24 sata i da ne izlazim nigde i da se ne pojavljam na bini, ali to je prosto nemoguće jer je to deo mog posla. A reci mi, imaš 19 godina? Mhm. Završila si srednju školu sad, jel? Da. Ja sam inače išla vanredno u školu, pošto moj tata frizer, i onda je on samo izrazio želju da ja završim to i ja sam rekla dobro tata i nekada kada budem mogla ovde da se preselim, mislim kad budem mogla. Pošto moj tata je inače bolestan, pa ja ne mogu da još živim u Beogradu, ali kada budem ovde preselila se u Beograd, hoću da otvorim verovatno neki salon, eto, frizerski, sve to da imam neki svoj salon i zbog njega i a kako ti je tata? Pa ne znam šta bi ti rekla, on znam da je bio baš bolestan, problem neki. Bolestan je, nadam se da će sve biti dobro, mislim, ja i mama dajemo sve od sebe da se ono poravi. Tako nadam se da će sve biti okej. Okay. Doktori su mu stvarno vrhunski, ali mislim da je to sve
do onog gore, kako bi ja rekla. Mislim, Gospod je Bog tu da sredi neke stvari, eto, mi smo dali sve od sebe. A kako nađeš snagu da kad znaš da on nije dobro i to sve ti opet odeš, izađeš na pijenu i sve? Ja sam možda takav tip osoba, ja bi u kući ono, sela i bila depresivna. A prosto znam da to nigde ne vodi, ali sam prosto ne znam. Tako. Pa znaš kako, ja smatram da bolesniku ne treba da mislim, da mu daješ osjećaj da je on bolestan i da treba da sediš da plačeš i da budeš tužan, da on to gleda. Mislim da treba da se smeješ, da pričaš o totalno drugačijim stvarima, da on nema osjećaj da je bolestan i da je sve to tako strašno kao što jeste. Treba da mu daš prosto neku volju za životom. I, da. Mi smo generalno, ja sam po prirodi jako pozitivna osoba, volim da se šalim, volim da se smijem. Ali imam stvarno nekad minus faze, pogotovo zato što se plašim za očevo zdravlje. Ali, ajde da kažem ti, doktori kažu da s jedne strane to nije dobro, ali da nije opasno po život i da sve to može da se sredi i da sutra bude uz ljubav, uz brigu, sve da to bude kako treba. Dobre, mi se nadamo da će sve biti pod kontrolom i da... Ali nevezano za tatino zdravlje, mislim, mi pevači imamo nekad situacije i probleme u privatnom životu. Dobro, da i to mi isto nije jasno. Ja recimo, ja mislim da ja kad bi dobila, ja ne bi mogla da izađem na binu. Ja bi bila fuzurnoma ljudi, možete vi da izađete, umjesto mene ja da izađem neću. Slobodno. To je najgori. Mislim da to kod devojaka i žena najgori. Ne mogu da zamislim da ja sad znaš, mene stomak ubije i ja sam kao top, skače. Ali ja nemam problema da me stomak stvarno boli previše i to, mislim. Be, dobro, čak da, mi ne boli, ajde, kažem. Imala si sreću. Ali moraš, prosto to ti je posao, ne znam, sastav svega toga i nekako moraš. Moraš da ispoštuješ te ljude koji te vole, koji su došli specijalno zbog tebe. Nekad ljudi sednu i dođu po 200-300 km samo da bi te slušali. Da, da. Znači, i sad ti kažeš, ne, ja ne mogu da izađem zato što mi pukla štika, zato što sam dobila van svake pameti. Moraš kraj. Moraš kraj. Jedino, pa mislim, ja sam išla pod temperaturom nekad i 38-39, jednom sam samo odgodila bukvalno nastup kada mi je stvarno bilo loše. Čak sam išla pod temperaturom, sad ću imala sam 38 temperaturu. I ja sam pevala i u onome momentu sam počela se ljuljam napred-nazad, da. I bukvalno samo što se nisam sručila i kolega je prišao i kako sam krenula unazad, on sam upatio i rekao ti ne možeš da pevaš, znači tebi nije dobro, očigledno srušit ćeš se. A to nije bilo na nastupu nego na probi? Pa to je bilo, radili smo u nekom, da, bukvalno na probi. Na probi, to da. U ovaj nekom kafinu, u kafiću smo nekom trebali da radimo i oni samo rekao ti ne možeš, onda sam ja imala baš zakazano još 3-4 nastupa pored toga. Morali smo sve da otkažemo, meni je zaista bilo žao. I žao mi je kada dođem u tu situaciju da ne mogu da odradim baš nastup, ja idem bolesna da pevam. Ja nikad nisam se izvlačila, kao bolesna sam pa ostanem do kući da se odmaram i da ozdravim. Ne, ja idem i bolesna da radim. Ali kada mi baš dođe ono do kraja da ne mogu da stojem na nogama, onda otkažem. Da, jasno. Dobro, reci mi, izašle su tvoje dva dueta sad. Sa MC Stojanom sa Breskvicom. Yes. Reci mi kako si zadovoljna, kako su prošli, koji je tebi draži? Ja ne mogu da kažem koji mi je draži, ja privatno volim i jednu i drugu pesmu. O Bože, će nekad se ljudi naučiti da voze. Kako me to iznervira, znači, na kultura. Nebitno, vratimo na pitanje. Stvarno su mi draga i oba dueta, da. Samo, ajde da kažem da trenutno kao Crni šećeru, kad gledaju ljudi, je približniji sad mojom nekoj smeru sad da sam krenula, ali ja svakako želim da se promenim i ne želim da ostanem u narodnjacima, u tom stilu. Nego? Pa, prosto se modernizujem kako ide iz pesme u pesmu, ja se stvarno modernizujem. Ne, ja tebe bukvalno zavišam. Ne, pa eto, pustit ću ti posle pesmu da čuješ novu koju sam pripremila. To mi svaki put kažu. I ne pustati, nikad, ne pustam i nego nikad ne mogu vama, dragi gledalci, da dam ekskluzivu, žao mi je. Ne, moraj da čekaj. A čekaj, reci mi, ti si prvi boom doživjela sa prvim hitom svojim. Sikter, da. I ali to nije, je... to nije narodnjak. Ne, nego pričam sad uopšteno. Dobro. I sad, da li je to tebi postavilo neke, ono, nerealne očekivanje i ono, da ti sad kad praviš pesmu, sad si u fazonu, jao, ono, prva pesma mi je bila takav hit, sad moram da, sad svaka sledeća mora, da li ti je napravio neke kao... Komplekse.
i još teže očekivanja i tako to. Je, da, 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 još teže, sad ti je sad još teže. Ne komplekse, bože dragi. Sad ti ono bukvalno još teže reći, ne komplekse, da, nego dobro, ono kao teže bukvalno da sve ideš teže. Da. A, jeste zato što odmah u prvom momentu kada mi se desila ta pesma, ja nisam uopšte očekivala da će to tako da se desi taj boom i da pesma postane toliki mega hit. Ma, mega hit je bukvalno. Jer gdje god da prođem, znači samo za ta pesma, gdje god da odem, kao daj pevaj samo Sigder i to ono, po 15 dobro, puta za... Dobro, sad su se malo prebacili na... Pa sad je večera da, u hajpu, ozbiljnom, i onda samo to sam pevam, ali... Ajde, daj mi jedan deo. Hajde kući hladiti se večera, crna kafa s pola kocke šećera, nek se hladi kafa i večera, samo nek je nama topla. Idemo! I požuri, dragane, dok srce nestane, amin. Bravo, bravo, bravo. I jako lijep glas imaš, jako lijep glas. Hvala znači, ti. Ja jako volim tvoju pesmu, požuri, dragane, ja bukvalno padnem u trans. Kako sam pijena na nekom afteru, znaš ono, kad krene, požuri, dragane. Baci me u trans. A ja, Jarko, ja, ovo je moje, a znaš, kad kreneš ovo. Dragan je svima pomutio pamet. Da. Ali ne da ga nema, ja nikako nisam našla tog svog Dragana. Nisi našla Dragana, nije bio možda MC Stojan Dragan. A da vidjela ti možda da neću pitati pa da Dragana. Kao nisam mislila da ćeš ovo da me pitaš. Da, joj, baš opa, nisam očekivala. Pa, mislim, ja kad sam pevala... Bio je. Bio je. E, ali sad više nije. A zašto nije? Pa nekako, eto, razišli smo se, pardon šta mi je, on je otišao na Kipar, ja sam ostala u Šapcu i ostali smo prijatelji i ostali smo da, to sam shvatila. To je to. Ljudi sad ne shvataju da se mi zezamo po TikToku i da i dalje Misliš da ima prijateljstva poslije ljubavi? Pa, nema zle krvi. Ja ne smatram da treba da posle veze da mislite, a jer ako ti je neko nešto loše, da, ali ako ja ti shvatiš da prosto nije to i da nismo mi jedno za drugo i da nekako razilaze nam se pogledi života, mi treba da ostanemo u okej odnosima, da sutra možemo popijemo kafu i da se pozdravimo. Da se vidimo na nastupu. Tako je, mi radimo ipak zajedno. Isti posao. Isti nam je posao i opet kažem, ne treba da bude zle krvi između nas dvoje, mi eto i sve imamo TikTokove, evo sad skoro smo opet bili na nastupu u Offenbachu, snimili smo TikTok i ono ljudi opet misle, evo ih zajedno, evo pomirili se, pa po koji put se više mirimo, ono, 66. put. Što ne priznaš da ste se pomirili? Ali nismo se pomirili. Ja čim sam objavila vezu javno, znači... A jel biste se pomirili? Ne postoji to više, znači ne postoji šansa. Ja kad jednom prekinem, to bi kod mene više ne postoji. Čekaj, ne postoji baš uopšte sad da on dođe i znaš kako muškarci neka znaju da budu slatkorečivi i jugurnike treba da se pobire. Jeste, ali... Misliš da niti da on sad dođe i bude predivan? Ali ajde vas sad pitam ja tebe malo. Ja bi sigurno prosila, nemoj mene da pitaš. Daj, znaš kako, ti si zagrijan za nekoga. Dobro, jesi. I bude sve super. Shvatite, znači da to nije to, da ne možem funkcionište, prosto da niste jedno za drugo. Ma kako si ti to shvatila, zbog čega si ti to shvatila? A dobro, to su već privatne stvari. Nećeš da nam kažeš? Pa ne mogu, baš sve da vam pričam, mislim da ovdje nas sam stavila. Malo da nam zakopaš. Neću da vam kopam ništa. Ne kopaj, ajde. Boje da ne kopam. A jel bio problem možda ta razlika u godinama? Pa, mislim, možda s moje strane malo i da, ali s njegove ne. Mislim, njemu to smije. Dobro, da. Generalno, ljudi možda oko mene su pravili malo i probleme i to sve, ali... Ajde, mislim sve to... Ljudi svoje kao bliski ljudi, recimo, prijatelji, porodica? Pa da. Aha, oni nisu podržali. Pa ne da nisu... Ne, mislim, oni su podržali, ali onako taš komentari i to sve i... Previše ljudi nekad guraju... No, zimni mjesec. Tako je, i smatram da svaka veza treba da bude tajna, ne a... Jeste, to je tako pametno, ali iskreno da ti kažem, možda čak i nekada nije. Jer ja da nisam imala neke tajne, sam imala neke tajne veze, ja ne bi znala pola vremena gdje moj šta radi. Pa dobro, to je svakako, znaš znači, kako, ja kako sam ga objavila, meni samo stižu snimci, gdje je i šta radi. I onda ništa ne moram kao da radim, da budem ja agent, nego imam drugi agent. Pa da. To svakako, ali nekako previše,
i dosta ima toksičnih veza i ljubomora i svega. Smatram da neko ako će da te prevare, on će otići od prodavnice i za i tri minuta, za tri minuta će odraditi tu stvar. Mislim, to je, znaš, da, ne možeš na osobu da ga pratiš, da mu kontroliš telefon. Ja u svom oku nikada ne bi uzela telefon da prekontrolišem. Nikada bi uzela? Ne. O, ja bi uzela, iako se slažem s tobom, ja bi uzela. Ne, ali dobro, mi smo svi različiti, ali ja nikad ne bi ronio, mislim, to je meni onako baš odvratno da uzem momku i da ronim po telefonu. Kažem opet tako, on hoće da te prevari, on će te prevariti. Ali, i da ne znam koliko god da bi budemo zajedno, i da ja njega volim do ne, mislim, ono, do beskraja, ako on, njemu se svidi neka druga i ako ona osjeti potrebu da me više ne voli, da hoće neko, s nekim drugim da bude, samo neka dođe, neka mi kaže i to je to. A ne da me pravi budalom, da on ima da me vara. Ali neće, to je problem. Zato ja moram da prekopam po telefonu. Jer ja bi sad možda i dalje bila u nekim vezama da nisam kopala po telefonu. Da, i da nisi videla. Pa mislim, jebi ga. Strašno. A reci mi, jel sad imaš neku simpatiju? Sad sam solo trenutno i super mi je i ne razmišljam uopšte o tome, svi imam živi pitanje, imaš dečka, kad ćeš da dobro? Ne, ja te nisam pitala imaš dečka, ja sam te pitala imaš simpatiju. Da, znači, da, kao ona malo finije, Ja sam fina, znači da li ti se neko dopada, to sam te ja pitala. Pa dobro, mislim, to je normalna stvar i naravno da mi se dopada. Znači dopisujte se s nekim. možda te ja sad i lažem, možda se, aha. Što mi lažeš? Čemu? Pa mislila sam da smo iskreno od starta, vidiš, ja ovdje borim se za vas. Da, borim se samo da ljudi čuju šta sve je kako. Šalim se, postoji simpatija, ali ništa to nije ozbiljno i ništa ja sad nekako, što bi se sad rekao, nisam sad trenutno u mudu za vezu. Nisam mudu muvanja. Nisam mudu za vezu. Da. Ali dobro, tebi, realno, tebi nije lako u suštini. Ali nisam ni mudu za kombinaciju da se razumemo. Ja nisam da, taj dobro, lik da. I nemam želuda za to. Mislim, izgled nekad može da vara i ljudi bi rekli ona je ovakva, ona je enaka. Pošto ljudi nekad imaju predrasude o pevačicama i tim nekim stvarima. Ma tebe ljudi, ali, kad bi samo pogledali emisiju gdje ona bez šminke, ne bi imali uopšte predrasuda njoj. Pa nije tako, verujem Ivana, ja ti kažem iskreno kako jeste. Mislim, jer ja nemam blake na jeziku. Mislim, meni si ti preslatka i prirodna, iskreno nisi mi nešto kao sad too much, da. Bukvalno si mi baš prirodna i baš si mi simpatična, tako da nikad ne bi rekla nešto. Ti ne bi rekla zato što si žena, ali znaš kako muškarci su žena. Drugačije, oni imaju razmišljanje o ženama, pogotovo pevačicama, ako pričamo realno. Tako da, ja nemam, kažem, želuda za to i nekako su mene roditelji vaspitavali. Za kombinacije? Da, ja prvo to nekako ne podržavam, mislim. Da. Jer ja sam takva osoba da, ja kada bi ušao u neku kombinaciju, ja bi se zaljubila momentalno i gotovo. Znači, ja bi pukla s glavom. I što si u horoskopu? Ovan. Ja sam bik, to je to rogat. I ne mogu, znači ja bi se zaljubila i onda bi stalno mislila o tom momku. I što će to meni, znači ili ozbiljno, znači ono što, ili svadba ili ništa. Da, i kod mene, ili planiram bukvalno decu, ili to je, ne mogu ni da se dopisujem s ovom. Znaš, ona meni Biljana kaže sad, pa kao bar se dopisujem, ne mogu ženo, brate, nije mi zanimljivo uopšte kako da se dopisujem. A gubim svoje vreme, zašto bi gubila vreme na neku takvu zajebanciju, šta da idem, mislim, Tako je, slažem se. Stvarno nisam taj lik i to je to. Može neko da misli ovako ili onako, to me baš briga. Ali ja nisam taj lik. A reci mi, velika su tema bakšiši. Oho. Jako velika tema. Znači, zašto ljudima toliko smetaju bakšiši? Kao zašto je to tako... Pa zato što... Ja, i mene bi recimo zanimalo iz neke radoznalosti. Bilo bi mi u fazonu bi bila wow, predobro. Ali šta, kome smeta dobar bakšiš? Pa, znaš kako, ljudima kopaju oči uvek pare, ne znam zašto. Ja volim kada vidim da svako ima i volila bi, mislim, dao Bog da svako ima i da nema više sirotinje. Da, među ja bi nama, to volila najviše. O, neko se slika divno. Bravo, divno, ja nemam sliku za Instagram. Top su ti slike. Hvala i tebi. Ali bukvalno nemam, znači ja kad nemam sliku za Instagram sve pada u vodu. Ja, je Biljana kad odputujemo samo negde. Samo to. Iako taj dan nemamo dobru sliku za Instagram, mi smo taj dan neraspoložene. Propao nam je dan. O Bože. A naprijed mene ljudi teraju da samo da izbacim fotografije. Ja imam toliko dobrih fotografija u šteku. Izbacim sve budi bok s nama prvo neke fotografije, a drugi zašto drugo. Zašto ne izbacuš slike? Zato što mi mrzi da postavim. E mi veruješ? E Bože me sači, ovo još nisam čula. Ja kad imam dobru sliku, jedva čekam da je postavim. E već koliko ja sam bukvalno, ti drugačija bukvalno. Pa dobro i drugačije. Moja drugarica luda je zbog toga. Ona kaže da sam ja i nenormalna. Pa nek ti uzmu čoveče telefon, nek ti kače one. Ne.
A nastavi mi za... Za bakšiš. Za bakšiš. Ovaj, što se tiče bakšiša, ima, mislim, puno toga, pogotovo na tim veseljima, pošto ja radim i klubove veselja, na tim veseljima stvarno su ogromni bakšiš, mislim, to je... Sredila romske svadbe? Kako ne, pa ja to radim... To su najbolje bakšiši, ja radim tu, pa da, kod Roma su najbolji bakšiši i ja kažem, Romi su moja braća, ih volim najviše, na, znači, na svetu. Kakva kultura prema ljudima, kako ponašanje, odnos, sve kod njih je stvarno, da. Zaista, za svaku pohvalu i svaki put se ono obradujem kad čujem da imam neko veselje kod njih, da je odam da odradim. Moraš jednom da povedeš meni biksi. Zašto da ne? Znači moraš. Oni bi se oduševili, oni jako vole nas, mislim. Znači moraš da nas povedeš. Naše žene, mi smo njima ono... Prosto, ja mislim da bi nas dve tome bila presrećna. Inače, jako volimo svadbe, ali još na romskoj nikad nismo bile, tako eto, da... Eto, tamo ću ja želim, vas. Ja želim ovaj, jednom da nas tamo povedeš. Tamo da ostanete. Meni su, mislim, mnogo puta nudili kao... Hoćeš da ostaneš kao u Berlinu i Parizu? Pa ja to sam htjela da te pitam, jel si imala nekad neprijatne ponude zbog toga? Pa, mislim, zbog nisu poslata. To neprijatne ponude, znaš kako. Ovaj, kod njih postoji... njihovi običaje. I tipa, oni nekad kupuju mladu i to sve, i onda meni, tako su dolaze neki, ono kaj da kažemo, klinci, deca, ako oni meni slatko dođe, kažu, hoćeš da ostaneš, da ćemo ti 200.000 evra, mi to onda kupujemo za mladu. I ovako, molim. 200.000 evra za te kupe? Da. Jo, meni bi moji prodali za 10 evra, ne 1.000, čisto da znajte. Ajde, top. Što si nisi dala, čoveč? Ništa, pa tamo kad bih tebe i bih se budem povela, ovaj, vi je tamo, udate se tamo bogato i to živite. Eto, top, pa da, pa ti onda dolaziš kod nas, pa ti si u stvari, skapirala sam ja. Da, ali ja nekako nemam još u planu da se udam, ako budem. Ovaj, ikada htjela ja ću se... A jel bih htjela da budeš mlada mama? Ono, tipa do 25-te? Da. Prelepo ja isto. Volela bih, iskreno. I prelepo ja isto imam 24. Znači imaš još godinu dana. Kasnim, bukvalno. Ovaj, imaš još godinu dana i to je to. Da. Sve će ostaviti. Kao jo, brate, stvarno jesam ostarila. A nije, mislim, a ja mislim da do 30 godina je skroz ok da se ostariš. Mislim, i posle toga, ali sve je teže, ja ne mislim da je to ništa loše i posle. Ali ne, mislim da je sve teže za ženu. Da. A reci mi, mislila sam i pored tih ponuda koje si ti rekla, da li si imala, recimo, ponude tipa u muzičkom svetu, kapiraš, neki moćni čovek okay. Da ti je ponudio nešto u zamenu za nešto? Ajde da budem otvorena, da li misliš da mi je ponudio krevet ili tako taj fazon, ili? Da ti je ponudio recimo, ne znam, hit u zamenu za krevet, da. Nije mi to nikad se desilo. Ali nešto na tu foru, ne. Gledaj. Jer kao... Oni mogu da te, mislim, najvezano da li je kompozitor, da li je neko moki pevač ili neko bitan, da ti sad, mislim, ponuđi on tebi, mislim da je to izašlo, da takvi ljudi na takvim pozicijama ti nude, aj kao, moraš mi to pa preko kreveta to završimo, ne. E pa to, zato što to važe, neki drugi važe pravila, ne, za, oni će da te, se to oni dešava. Rade, oni rade na foru da te muvaju, da pokušavaju na sve načine da budu s tobom, ali neće ti... A muvali su te? Pa mislim, muvali su mene mnogi, ali... Znaš ono, da li im prođe priče... MC Stojan uspeo. Da li im prođe priče, ali najprođe to je sve zavisi od harizme i nekako... A voliš starije inače? Joj, pa znaš što sam ti rekla, meni se sad svidi ovakav, sad mi se svidi ovakav. Ne znam što bi znači, ti rekla. Da ti, ali kao od prilike jer... Trebalo bi da ovaj, bude malo stariji od žene, ali ne previše. Iskreno, do 10 godina maks. E, pa da, i meni je 10 godina, okej. Okay. Preko da. Toga da. Već je problem. Još jedno pitanje, da se vratim na bakšiš, da li bih htjela da nam kažeš najveći bakšiš koji si dobila. Ja mislim, to pitam iz radoznalosti, ali stvarno. Da, ne ovako, mislim, ja ne volim da pričam stvarno o zaradi o ciframa, ali nekako sav taj bakšiš, to je ono što ljudi stalno kače Instagram vs. realnost. To je, mi odemo da pevamo i ruke su nam pune bakša, a u 90% slučajeva nije naše. Kako nije vaše? Pa nije naše, zato što mi smo fiksno plaćeni. Znači, ako neko košta... A, jesu, čula sam da se nekad i vraća bakšiš njima, oni kao časte, ali se vraća. Znači, ja ti ispričam, znači, tipa, neko košta 5, neko košta 7.000 evra, neko košta 10, neko košta 20. Oni ti isplate koliko je tvoja cena. Dobro. I ti možeš da uzmeš to veće 100.000 evra bakšiša,
ali sve tih 100.000 evra ti vraćaš njima i ne uzimaš sebi. A sve zavisi kako se ti pogodiš. Naprimjer, ti možda naplatiš svojih, ne znam, 10.000 evra i kažeš moje bakšiš plus. I ti onda uzmeš to 10.000 evra, razumiješ? Da, uzmeš da. Samo da. 10. Tako da, jako je to... Ali ne, mene... Zbunjuje ljude, ne, prosto, da. Oni misle da mi imamo milijone. Da. Nije da mi nemamo, mislim, opet, sav taj količina novca je velika, opet, kad ti kad pogledaš 5.000 evra i 10.000 evra, to su ozbiljne pare, naravno. Samo za jedan nastup. Da. A ne, one ko radi, mislim, nekad i cijel mjesec. Ali evo, mene konkretno zanima, znači ne kao ukupno koliko si za jedno večer dobila bakšiša, nego jedna osoba koliko ti je dala najviše u ruke, makar ne bilo tvoje na kraju, nego koliko je pa, neki mnogo, čovjek bio u fazonu, e sad ću ja Zorani da dam 10.000 eura, ne? Pa ne, pa mislim bilo je i 10 i 20. Bilo je 10.000 od jednog čoveka. Da, pa imaš, ja ti kažem, kad odeš kod, na primjer, Roma, kod njih je jako, kod njih oni te kite sa 200, sa 500 evra i 100 evra i to ti je ono, oni to vole prosto, kod njih moraš da budeš okićena sva, ali oni isto imaju mnogo jak moment, kada počeo da skidaju Rolexe i kada počeo ovako da stavljaju, znači nisu mega cara, i onda ti budeš vas onom, u Bože, zašto si ovaj rok, nisu moji. Ili ti neko nekad ponudio da ti pokloni? Jeste, bukvalno dva lika, skoro sam nešto bila i poklonio su mi dva roka, ne, vraćam ja vama, hvala lepo, neću ja da uzmem ono što nije moje. Jer smatram da to meni ne pripada, čim ja ga nisam platila, ne pripada meni. Znaš, jer oni su u alkoholisanom stanju, mislim, sorry, ali šta ti sutra se otržiš i kažeš meni, Zorana mi izvini, ukrala. Si meni ukrala ili uzela moj Rolex, jedna sponzoruša, je li to? Prvo, da. Mislim, ja od svoje, ajde da kažem, 12. 13. godine počela sam da radim i već zarađujem, znači, svoje novac. A što 12. godine? Pa zato što... Ja to nisam uopšte ispratila, ja sam mislila da si ti bukvalno krenula 17, ubola hit i kao... Ne, ja sam inače, mislim dok nisam poznata, ja sam radila po veseljima, po kafanama i tako tim. Mislim, ja sam ne stidim, ja to je početak svake pevačice, samo što mnoge neće da pričaju o tome, pa pričaju da su onda krenula i po ekskluzivnim restoranima i diskotekama da rade. Me da čekam da jednog dana budeš giga mega zvezde i da pričaš sve ovako, da budeš normalna. Veruj mi da hoću, jer... Mislim, za neke ljude sam i sada kao mega popularna. Ne, jesi, ali pričam, ali, da ti ne kažem sad na koju osobu sad, znam. Mislim, o kojoj smo malo pre pričali, eto da budeš pa sad... Pa ne, pa zašto, ja mogu da kažem, ja, meni je uzor sad trenutno, mislim, Prijovićka, ja bih volila do sutrednog dana da imam karijere kao što one imaju i hitove i sve to, tako da, ako Bog da... A zašto misliš da one ne pričaju o tim početcima? Pa ne, ne kažem tako da one ne pričaju, ti. Ne one, nego generalno, ne da misliš na njih, nego pričam o nekim drugim pevačicama koje njih je sramota da oni kažu da su oni rade po kafanama i tako nekim svadbama i to. To je sve početak, jer ti ne možeš u početku da biraš i da trebaš ekskluzivu, ti moraš da se spustiš na najniži nivo i da kreneš od početka, to ti je start. Pa onda kako se ti, kako napreduješ, kako uložiš svoju karijeru, ti sve bolji, pa onda moraš da biraš šta hoćeš, da postaviš ti uslove gde ćeš i što i kako ćeš. Čak i sa 12 godina, ti si bila baš mala. Da, pa ja, ali... Ja sam se šminkala, oblačila, da se me izgleda kao da imam 18 godina. I niko nije imao doživio da imam 12 godina i da su mi stalno traže kao ličnu kartu. Tu dajnom pasu, što mi je kao, nemam ličnu kartu, imam 12-13 godina. I kao ja donesem onda slikam pasu, što sam slikala. I onda idem tako redno pokazujem, vidim kao neko pute kao, molim, imaš 12-13 godina, dete, drago, kao kako su to pustili roditelji. Ali mene su roditelji odmah podržali u samom startu. A tebe su pratili roditelji, tako? Da, mene moj tata pratio svuda, dok eto, ajde, ne kažem, nije se razboleo i dok ja nisam napuno, oni se i dalje slikaju, dok ja nisam napuno 18 godina. Pra dobro. Tako da sa 18 godina sam počela da idem sama. I eto. Ali, težak je svaki početak, mogu to da kažem, i nije... Kako sam osjetila sad taj svoj prvi dinar, ja sam samo rekla ja želim ovim da se bavim. Nevezano, mislim, šta god, ali mnogo je lepo kad si samostalna, kad sam sebi zarađuješ, kad sam sebi možeš da priuštiš, da ne zaviši ni jednog muškarca, da ti je sutra muž bogat, nije bogat, da ti roditelji imaju ili nemaju. Ja se divno osjećam kad mogu da kupim svojim roditeljima nešto. Sutra je svom momku nebitno koliko on para ima i da li ih nema. Znaš, ali... Nije ali sa... ali priznaj malo da uvek svaka žena očekuje koja je uspešna i... Dobro. Ona, poput... Da ima uspešnog muškarca. Da ima uspešnog muškarca. Apsolutno, ali nekako
i da je manje uspešan meni ili da je više, meni je to stvarno nekako... Ne, da je više, to je super, meni je to super, ali recimo, ja čak i mislim negde da neki muškarci, kada su manje uspešni od nas, da su malo čak iskompleksirani. Pa jesu, zato što oni ne mogu, na šta je to problem, muškarca može da podnese da žena više zarađuje od njega i da je više uspešna. A da, tako a on da bi trebao da je žena... glava kuće i da je sve to i da je on kao broj jedan, a u suštini si ti. Tako je, onda uz ženu takvu mora da ide... i sličan muškarac, uspešan, tako da jači. I onda je sve to tako normalno. Ali i da nađem nekog sutra muškarca koji nije toliko uspešan i mislim nema toliko novca, okej, okay. Nekon radi svoj posao, ja radim svoj posao, mislim, ne smatram da je sve u novcu. Ja čak mnogo puta vodim raspravke sa ljudima, ljudi mnogo su se ono pobudalili zbog tog jednog novca, što moram tako da kažem. Sve se vrti samo oko novca. Gde je ljudskost, gde su neke druge stvari. Mislim, evo, imaju ljudi milione, milijarde, ali kad se razbole, šta, čime ti? Ti ćeš da platiš sve i lekuješ sve, ali džabe, ti umireš. Znači, ne pomažu ti novac. Neka ljudi previše samo grabe novac, idu za novcem. Uživajte ljudi u životu, budite srećni, ispunjeni, da li imate ili nemate, imat ćete nekad i ako nemate. Ne, mislim, ono, ti ne znaš koliko ćeš živjeti, mislim, glupo je to sad reći, ali možda ti je ovo poslednji dan života. A ti se toliko opterećuješ, jao Bože, što nisam kupila Louis Vuitton čizme, što nisam uzela tamo nešto, a ona ima, ja nemam, pa zašto to tako? Pa možda to tako treba, baš, možda ćeš ti za 5 godina imati više nego... A pa se vratila druge nakite. Sad sam vidjela, da mi skrenula pažnju totalno. Bila je skinula, sećate ljudi, bila je skinula duge nokte i rekla je sad ja ali ne, želim više. Moram da te demantujem. Ajde. Jesam ja rekla da ću skinem nokte. Ali ja kad radim French, ja radim uvijek samo dugačak. E, znaš za to? Pa što si radila French? Ko te terao, što ti stavili pištolj na glavu da radim French? Zato što French. Mnogo volim, brate, ovaj... Dobro, a čekaj, a reci mi, mlada si, baš si mlada. I jako si brzo sazrela za svoje godine. Dobro. Evo, ja sam počela da se bavim ovim mojim poslom sa 15 godina i jasno ti je da je kao i ti i ja sam imala u tim godinama na internetu komentare koji su hate, dobro, okej, okay, da. I prosto ja mogu da, tačnije, prosto na internetu si i može svako da te prokomentariš. I sa 15 godina ili tebi koliko, ti, u stvari, kad si izašla javno? Javno sa 16. A znači ti ja bukvalno isto skroz. Uglavnom, sad, znači kao... Mislim, u zemlji sa 16, a u nekim klinicima, ako gledamo kao TV, kad da. Si izašla javno, to je sad 14 godina. Eto, da. Kako tako naši, mislim, ono, naše male glavice se nose sa tim komentarima? Kako se tvoja glavica nosila? Pa ja nisam nikad imala problem. Znači, evo i sa 14 godina nikad nisam problem da sam da vrem dođem kući, pričam neki komentar i počnem da plačem i histerišem, imam problem zato što ja razumem da neko stvarno ima problem i da nismo svi isti, prosto nismo svi isti. Ali mene to uopšte ne pogađa, čak mene hrani. Da, draga mi je malo pre rekla da ona čak voli hate komentare. Ja rekao ona i Biksi pod ruku otprilike. Pa ja, ja volim zato što smatram da ako se baviš ovim poslom, da ne možeš da imaš samo pozitivne komentare, jel onda si ili na nekoj sredini ili si ravan nuli. Moraš da prosto svojom pojavom iziritiraš nekoga da ti napiše. Jel čim on tebi piše, znači ti si vredna. Vredan njegove pažnje. Pažnje, jest. I to je to, on je potrošio... Ja tako se uvijek obrudujem, kad mi neko napiše voliki roman kako me mrzi, ja uvijek budem u fazonu, e bravo ti ga, bravo. Znači on je potrošio vreme na tebe. Potrudio si se, nije potrošio baš tamo na nekog drugog. Nego baš je. Na tebe, znači da si ti njemu trn u oku. Zbog nečega. Tako je. A možda bi on želao da je na tvom mestu. A čekaj, reci mi, mene recimo iznervira jako kada znam da su zbog nečega u pravu. I onda ja kad vidim, recimo sad u emisiji sa njom kad sam kosu dirala, ja sam toliko iznervirala, ja nisam želala da uđem u komentare, ja sam se toliko iznervirala, sam pozvonu, ja znam da su oni u pravu i mene to nervira. Ali što ima veze, evo sad ću ja da čačkam kosu. Šta misliš, sad je, volim tako da pitam teme koje su sad aktualne, šta misliš o
mislim, ovo je aktualna tema već mesecima, ali ajde. Da Singirica i njegovi nastupi i to što pljuje u usta, jer su ljudi poludeli zašto on pljuje ljudima u usta, on nije normalan. Da li misliš da je tu zapravo kriva osoba koju on pljuje u usta ili on koji pljuje u usta? Pa gledaj, ja sam iz fazona kao Rada Manolović. Da ona nije otvorila usta, on joj ne bi pljunuo. Naš, pa mislim to je bio performans. Ali gledaj, meni je De Singerica, ja moram da kažem, mi se znamo lično, ja tog dečka, što bi on rekao, lika obožavam. Meni je on, znači, kulik do bola. Mogu ljudi da pišu i da pričaju što god hoće, on je tu gde jeste. Mnogi su mu zavidni i ljubomorni. Prosto su ljudi zavidni i ljubomorni njega zato što je dečko uspeo. Preko noći je postao poznat, najslušaniji, najtraženiji pevač, najviše radi. Gde god dođe, obori rekord stvarno posvećenosti u klubu. Da. I to je tako. Ja bi bila džubreka kada bi rekla da je drugačije. Tako da, velika podrška za tog momka. On je se snašao, zašto neko nije drugi skidao patiku i počeo tuče, mislim, ono ljude, ali on kao tuče, on ih krsti, to je to. ona ga njega bukvalo sad opravdala, on ih krsti, to je to. Pa mislim, ono, ne znam što je radi, kao on kaže da je stirao neke đavole i to je to. Ja tebe prekrstio. Pa mene ni, ja nisam išla ovaj... Idemo ti i ja na njegov nastup. Čekaj, išla na njegov nastup, pa išla sam, bar šta pričam ja. Nisi, polupana sam, nisam spavala, išla sam, čak smo imali kao neki zajednički nastup. Mislim, došla sam ja kod njega na nastup, pa smo otpevali 2-3 pesme zajedno. I šta još, taj momak stvarno je privatno totalno drugačiji lik. Da, on je. Nego ono što se on predstavlja. On je divan. On je zaista mnogodivan momak i ja mu želim svu sreću u daljem radu na svojoj karijeri i De Singerica samo gas, udri jače. A reci mi, je bi imala duet sa De Singericom? Da. Da? Da, zato što... Mislim da bi to bilo, ja mislim da bi to pokidalo. Pa, znaš zašto, on kaže taj seljački drill, ono Da, to bi bilo toliko dobro. A ja bi tu ono i trorisala nešto najjače na maks, a on bi ono... Ja mislim da bi to bi bio stvarno duet godine. On je car. Ja kad sam izbacila večeru, on je inače u kupatilu, postoji klip gde on se snimao i rende bukvalno na onom labovu. I on počeo, ajde kući, landite se. I onda se počeo to da spajaju i onda je on to počeo peo na svojim nastupima. I to toliko dobro zvuči kao zajedno. Ekstra, ja mislim da za novu godinu treba da izbacite nešto. Red flag koji vidiš kod muškarca i kad vidiš, bežeš. Ne volim previše iskreno napadne muškarce. Znaš, ja smatram da žena svaka mora da se zainteresuje za muškarca i da ona se u nekom momentu zapita gde je, šta je, a ne da meni muškarac piče, aha, da ja znam bukvalno svakom momentu i gde je i šta je i... Ja sam taj tip, slobodno, meni može takvi, njoj ovi drugi, to je to. Ja ne mogu sam. Meni, znači, mora da mi kaže gde je, šta je, šta radi, ja njemu kažem gde sam, šta radi, njema šta sad, ja da se razmišljam gde je on. Okej, okay, ali... Znači, neću da razmišljam, neću mi boli glava, čovječ. Znači, svakih 5 minuta... Da, otišla sam da piškim ili ovo ili ono. Naravno, nemaš toliko da je to da nam mora, hvala. Pa dobro, ako hoćeš da dalje. Evo, imaš kući bufalo, sam, nisam takih kući. Muškaraca koji kad napadnu ne puštaju ono, da pišu i to sve. Ja razumijem kad ti se neko svidi da ti nećeš ono da pustiš i da ćeš da napadneš na sve žive načine. Ali mora i žena da se zainteresuje. Ako ti shvatiš da je žena hladna, šta tražiš ti tu više? Ja ne razumijem. Ali dobro, evo i ovdje sam malo drugačija. Ja recimo ne mogu da se zainteresujem ako mene napadneš. Moraš da mi budeš zabavan, moraš da me spopadneš sa svih strana. Moraš da bukvalno na silu pišeš da ja tebi na silu odgovaram dok ja ne budem uzmano, aha čekaj, ti si zabavan zapravo. Aha. E onda kad te ja napadnem, ja onda brate, si ga nadrljao. Ja i ti smo, znači, totalno dve suprotnosti po pitanju muškaraca. Da, dobro, to je super. Pa eto, ali neko je baš ono... Drago mi je što postoje suprotnosti, jer... Jel misliš da se sličnosti ili suprotnosti privlače? Sličnosti. Ja mislim da se suprotnosti privlače, ali sličnosti opstaju. Da. A ne, znaš kako, ja imam to dosta... Pametno rekla. To si dobro rekla. Ljudi... svaka čast, Amana, idemo! Mnogo puta sam sedala sa ljudima koji nisu slični meni, nekako u mom razmišljenju, i... Ne znam, prosto navikama, ajmo kažem, života. Ja ne znam šta pričam sa njim, ja ne znam o čemu, kako ćemo mi da
Jeste, da. Znači, mora bude slična, pogotovo moja energija mora da se istrpi, mora da mi bude neko toliko lud. Ja ne mogu da budem sa, kao, da se pogrešno ne izrazim, normalni momko. Znači, mora da ima neku šifricu, da luda, da, lud, mora da bude lud i da se zajebe i da mi, da mi još na tu moju energiju ludačku koju ja imam, da mi on još plus daje. Da, ma mora da bude baš... Jer ona koja je smor i ona kao kuvana nogama, nema šansa da bi ja bila sa takvim momkom. Da. Jer mi ne mora da bude zabavno da bi ja tu... Ja moram da umiram od smeha. Ja kad umiram od smeha, ja se zaljubim. Ja sam se tako dva puta zaljubila, bože, sad ću joj nisam nikako htjela, bila sam u fazonu u ova dva dečka nikako, znaš, ono kad dođeš Piljana, mi, Piljana dođe ovako i kaže mi, draga, ovo baš ne smeš, znaš, ono baš nije za tebe, znaš, po njenim standardima. A ti baš? A on krene da bude zanimljiv, ja sad kad vidim da nije za mene, a da je zanimljiv, ja bežim. Ja, red flag, znaš, ono, red flag. A reci mi, jesi ispratila ti moj Biljanin 10 jeli trend? Jesam, mislim. I jel ti bio zanimljiv? Da, ma da, pa pratim ja to kako kažem, meni svašta iskače. Ja po TikToku non stop. Znači dobar ti je. Ja mislim da bi crta bez TikToka i Instagrama. To su dve aplikacije bez kojih ja nema šanse da bi mogla. Facebook bukvalno je mrtav, jako da, ona dobar, postoji. Da. Jel se slažeš sa nama za ove naše forice? Što da ne? Bile smo malo grube u objašnjavanju, ali kad ti na kraju dođeš i skapiraš da evo prošlo je 2 godine od tog trenda, devojke su konačno posle 2 godine od kad smo mi probile, jer smo mi prve koje su javno došle i rekle, alo bre, žene bre, šta je bitno? Ajde budemo realni, naravno treba da te voli, ali šta je bitno? Bitno da ti kupi dobar auto i da ti kupi nekog rolija. Nisam to rekla, nemoj da sebe sahrasna. Nemoj da me sahraniš sad. Nemoj da me sahraniš, ajde da ti igraš 10 jeli. Ajde. Znači, 10 jeli je stariji? Se zavisi koliko, ali ako je do 10, onda je 10. Pošto je BM sistem bio? On je bio 22. Pa dobro, šta je bio? Koja ocena je on bio? Nećemo sad od njega, idemo dalje. 10 je li se bavi javnim poslom? 10. 10 je, ali ti kaže laku noć, a ti posle vidiš da je bio online. Ha, 10, zato što možda ga je nazvala mama ili tata ili nešto se desilo. Pa mislim svako ono... Svako večer. A onda je 0. Onda je laža. Onda nešto laža. To ne, onda ako to radi, onda je 0. 10 je li zarađuje manje od tebe i nema ambicije? Gledaj, 10 je ako zarađuje manje od mene, nije problem, ali ako nema... A, vidiš, zato sam ti dodala, znala ali, sam da će ona biti ovako racionalna. Ali ako je, nema ambicije, onda je bukvalno minus. Dodala sam ti zato, bravo. 10 je li ga tvoji roditelji ne vole? 10-ka. A što si nasmela? 10-ka, zato što pa... Znaš kako, nekad u nekom momentu stvarno može da ne odgovara porodici momak, naravno, ako on je loš, smatram onda da porodica treba tu da ima uticaj i da te odvoje od tog momka, jer ako će on loše da utiče na tebe, apsolutno imaju pravo i to podržavam. Ali isto tako, nekada mogu, može ovaj tema se ne sviđa zato što on ima kriv nos ili ne znam, njegov karakter mu se ne sviđa, ali ja ću da živim sa njim, znači nećeš ti da živiš sa njim, tako da to je 10. To se slažem. 10 je li ceo tetoviran? 0. Ne mogu ne sve. Gledaj, mogu da... ja volim kada vidim ruku, ajde ino, ali da bude ceo istetoviran, to mi je znači ono odvratno, baš mi je to odvratno. E pa sad, 10 je, ali stalno vidiš njegov like ispod fotki drugih devojaka, koleginica, drugarica, pevačica, sve. 10-ka. Ostaje ti 10? Da, ostaje zato što ja nemam problem, neka lajkuje najbolje ribe, nije problem. Ne, ja nisam uopšte ono, ljubomora do te granice, ja sam mogu da ti izljubomorišem za neke, tako ajde kao... Nije još doživjela neke. Ali, da sad da on lajkuje slike da budem ljubomorna. A vidi, nisam ni ja bila ljubomora, ali znaš šta, došao onda jedan dečko koji je u toj meri lajkovao slike, da su ljudi znali da smo mi zajedno i počeli da mi šalju, ovaj te blamira. Ali I onda šta... pogledaš, ti buš stvarno fazono, mislim, ono... Samo mene blamiraš, čoveče, prekini. Da, ali šta je problem da ako on lajkuje nekoj drugoj devojci sliku? Ja nemam problem sa tim da on... Guzu sliku. Guzu, skroz. Nek bude i gola, nek lajkuje. Ma ti nisi normalna, bre. Ali ja nemam stvarno taj problem. Zato što, ne smatram da to kao...
treba ti bude merilo da li te on voli. Ma nije da mi merilo. Nego? Ali mi je nekako poštovanje. Ne moš lajkovati čoveče tamo polugolu neku. Ljudi tamo vidi ispod, vanim dečko ispod, o bože. Ja meni to ne smeta uopšte. Meni je samo bitno da on mene voli, da me poštuje, ali ne smeta to poštovanje ako on, šta na primjer, njegova koleginica se na primjer bavi, on je na primjer fotograf, ajde se lupom. A dobro, sad ne pričamo o eksnih sportu. Pa našli smo sad, ajde, on je fotograf i tamo mora slika neku, i sad neće koleginice, daleko su ko su otišao moj momak. Ne, pričamo o ekstremno, vidi nju. Ajde, čao. Deset, je li živi s roditeljima još uvek? Nije problem desetka, šta me briga što živi sa roditeljima. Kao meni su deset. Deset, je li krije telefon i ne znaš mu šifru? Malo pre smo pričali o tome, ne treba da ga krije, ako ga krije, znači nešto postoji tu, onda je to jedna, ajde kažemo, trojka. Trojka? Pa da, trojka. Da, deset, je li crnogorac? Ali ja svakako ne bim. Crnogorac? Mislim, ne gledam ti o to, ok, desetka. Meni je recimo 20, razumeš? Dobro. Tebe nije. Tebi, nije, ti bar, ti nije ti bar 11. Dobro, ajde 11. Jes malo 11, ono kad čuš od Jesse. Jes 12, jes. Jesse. Ovo će biti, ovo će biti klip ono za TikTok okolo. Nije ti 11, a, ne, a 12, a, dobro, ajde 12. 10, je li depilira noge? Jo, nemam pojma šta bi ti reka za to. Ja recimo volim kad mi muškarac ja nema volim... dlakave noge. Pa, volim i ja. Ne volim da sad budu bolje nego moje. Je, ovako, da ali, mi... ali da ne budu sad ono nešto bar... Šumara. Ja mislim da će klipuje na TikToku da kidem. To je van svake pameti, onda znači... Da mislim, ne, kao to... usluga, pipneš ono nogom, slučajno. Ono kao misliš tvoja drugarica, bukvalno znači. Ali mislim da treba da muškarac iskreno i čupa obrve i da bude sređen. Okej, okay, neko uzme mašinicu i neka ih ono samo sredi da ne bude... Ili recimo kad mi je maljavo. Tebi to odradno. Šta je tebi lijepo? Pa nije mi lijepo. Pa nije lijepo, bravo. Mislim, bravo kao... ja ponosna. Ovaj... Ali da, mislim, znaš kako, ti ako nekom zavoliš, ti ćeš ga zavoliti sa svim svojim... Ma istina, svojim, to je istina, to je na stranu, ali neko, ja sam naprimjer... pričam da ne, onako, ajde, ne, da budem ćeš, ugrubo. Da, ali na primjer imaš muškarce koji imaju malo tu dlaka, ali nije to ono što ti, znam šta ti misliš, a nije to to. Znaš što je meni najgore, najgore mi je kad ja tako izađem negde javno i sad me pitaju, znaš, kao šta volim, šta ne volim, ovo tamo. I onda prođe tako par mjeseci i ja nađem nekog dečka i on, ja i on sednemo zajedno i gledamo moje intervjue. A ja, on sve ono što sam ja rekla nikad. Da ne voliš. I on ovako kao... mene gleda i ja kažem, content, šala, to ja za marketing, showbiz. Ja ne znači, svaki put mi se to desi. Desi li nema položena? Evo, stvarno ne. Znači, stvarno sad sljedeći dečko ko ovo gledaš, 100% te lažem ako ti sam ti rekla da showbiz šala, jer ne možda nemaš položena. Pa iskreno, to mi je, mislim, ne mogu sad, ako ga volim da ga ostane zato što nemam položena. Ali, da ali ne bi je to veliki zaljubila. Problem. Ne bi se zaljubila uopšte. Da. Molim. Pa ne mogu da se zaljubim u tebe, čoveče. Brate, majićima sviđamo peške, brate. Ili rolari, ajmo, čao, brate. Ako ga volim... Audi, ne moram... ja peške. Nećemo, brate, rolarima, če sad znaš moj budući momak. Pa ako ne vozi, mislim, položit će. Sigurno nećemo rolarima. Položit će, ja ću da ga navratim da položi. Možda ili ako čeka dozvolu da mi isto to dobije. I onda mi kao ima probnu, naravne dvije godine. Pa neću ni da ima probnu, hoću da ima dozvolu, već full sve. Probnu brate, sad mi do 11, mi do 11 iz bioskopa da se vratimo. Ili mi kao žuri kući jer ne... Dobro, ja sam još mlađa od tebe, pa kao ajde sad kao... Drago, nema veze, ali si uspešna. Da sam malo spustila standarde. Ne moš spuštati standarde. Deset je, ali te izvede na dejti delite račun. Ja kad bi ti sad rekla kakva sam ja budala, ti ne bi mogla da veruješ. Mislim, dobro, ni ti mislim. Ne bi mogla da veruješ kako sam ja budala, ali... Onda da pričam ja, o tome javno. Ja sašta, kao... ajde da čujem. U većini slučajeva ja plaćam. Muškarcima ti plaćaš račune. Zašto plaćaš, izvini? Pa mislim... Ne razumem šta nemaju. Ne da nemaju, mislim. Gde je problem? Ja smatram da svaki muškarac treba da plati ženi. Ali zašto onda ti izvadiš novčanik i platiš? Mislim, ja joj nešto pričam. Imala momke koji su bili stipse. E, to je još gore. Aj kad nema, to, znaš kao, aj je... O, nema. Ali kad je stipsa... Šta ti kažem. I čekaj ti, šta, tebi je to bilo okej, okay, ostajala s njim? Hvatila sam. A šta da radim? Šta da radim?
Pa jel se on iskupi na neki način? Ne. Pa mislim, gledaj, ja sam imala pogrešnu vezu u svom životu. Ja sam to pričala javno, mislim, ja sam bila sa momkom koji me varao i koji je bio sad u tom, mislim, ne jednom ženom, nego više žena udatih. Tako da, šta ti kažem, on je imao, bio je onako uspešan, mislim, čekaj, novac, ali... On je bio mlađi, stariji? Stariji od mene, ali... Ali mlad? Da. Ali kao kako sa udatim ženama, ne razumijem. Pa, A vole starije malo? Pa ne, vole udate žene. A vole samo udate žene? Ali, pa, znaš kako, najbolje ti je kombinacija sa udatim ženama. Ne, one ne mogu, na sobu se viđaju, samo odrade šta trebaju i ćao. Da, i sigurno neće reći ništa s tebi. I nemaš to tako da se provali, znaš. A kako si to provalila? Provala sam tako što, mislim, tad sam bila stvarno agent i bila bolesnik i nikad više. Da moraš malo biti agent. Pa, bila sam, eto, bila sam u tom odnosu, ali smatram da više neću biti. Zato a kako si provalila? To mi je bolo, za stvarno budem na telefonu. Da, tako što prvo sam gledala sve žive storije, pratila, znači zvala ljude, sve koji ga znaju, drugove. O Bože. Znači, strašno, bila sam... I onda i njegove je došla do njegovih bivši devojaka, pa su me one otvorila mnoga priče, pa kad sam ja saznala neke stvari, onda se otvorila. A kako si dugo bila s njim? Godinu i 2-3 mjeseca tako. Jesi patila? Kako ne, zato što je bio prva ljubav, znaš, prva ljubav, zaborava nema nikada i to ti je... I jel ni dan danas nema zaborava? Pa ne, da nema zaborava, nego tako se to kaže, prva ljubav zaborava. A jel nema zaborava? Pa uvek se ti setiš ono ko ti, ko ti, znaš, prvi, ko ti je bio prva ljubav, tako da. Je, ko je bio prva ljubav i uvek, mislim, svaka njemu čast. Nije, nema on lošu dušu, ali nekako smatram da njegovi postupci nisu bili ispravni prema meni. O, a ti, na primjer, kad sanjaš sa njim da se družiš, on ti je lik. Top. Do jaja, top. Ali za ljubav je... Da nemao mi možda istog bivšeg dečka, Bože me sačuvi. Znaš, imaš ti likove, na primjer, koji su za druženje toliko dobri. Ti se zaljubiš u to zato što je on dobar drug prema tebi. Yes. I lepo se ponaša prema tebe. Kad uđeš u vezu, on je krimi. Pa jeste, pa tako sam se ja zaljubila u ovog. Zasmejavao me kao drugi, ja šta ću, ja sam zaljubila. I to je to. Pa onda sam kopala po telefonu, pa tako i sve tako u krug i sve znamo. Svi znamo šta se desilo, TikTok je ispratio sve. Ne znam da li ti je izašlo. Nije to. Dobro je. 10 je, ali izađe u grad i ne zovete u izlazak s njim. Uf, to mi je, brate, isto nula, zato što ne treba ja da idem suda sa njim. Niti ja mogu... Ali prosto očekujem samo da imam poziv. Ali bar očekujem da me pozoveš, to ono da me uvažiš, a ne da... Da, da. Kao ja idem i to je to, a ti kao vidiš šta ćeš. Da, kao. Sedi kući i gledaj u plafon. Dobro, ajmo na ili ili. Dečko koji se bavi javnim poslom ili dečko koji ima svoj privatan biznis? Pa teško je to, iskreno, i jedno i drugo. Nije... Dobro sam jobar, ne mogu da se odlučim, ali možda pre malo biznismena ide. Meni je zaista to sve jedno. Jedno i drugo mi dolazi u obzir. Ja možda eto malo više ovog biznismena, zato što kao pevač na nastupima tamo mora da flertuje, a opet realno isto para imaju na kraju dana. Ovaj čak može i da proda biznis, ovaj glas ne može. Da prevariš ili da budeš prevarana? Da budem prevarana. Bravo. Pločica. A ti? Ja bi se osjećala iskreno, loše da sam bar, jako da, mi je, da prevaram. Znam, jako mi je loša oba. Ne znam da li mi je gori osjećaj da sam ja nekog izabrala i s njim sam u vezi i izdala ga, prevarila ga, ili mi je gori osjećaj ono i u stomaku kad saznaš da si prevaran. Ne znam zašto bi se odlučila. Možda bih malo poštedila svoj stomak. Ovaj put. Dosta moje, bukvalno kao too much. Da, pa dobro, razumem, na primjer, ali svakako je jedan i drugi osjećaj odvratan. Ali odvratan je, ali ovdje mene boli, na ovaj mene boli stomak. Znaš, samo znam da sam sebi izdala, malo mi je gada osjećaj, baš sam debil, ali mene boli stomak. Znaš, ono kad, znaš, onaj osjećaj u stomaku ceo taj dan, nakon tog dana, kad saznaš i se, odvratan osjećaj, baš grozno. Jesi imala se osjećaj? Odrano. Pločice na muškarcu ili stomačić? Stomačić. Joj, ja isto.
Još što sam se raznižila, što sam zamislila sa mančić. Dakle, meni je super sve, znači ja baš uvek se udušim kada vidim dobrog utrenog momka, ali da je sad kao balavim na pločice, kao... ne. Znači, prosto sam ono... Ja više volim. Možeš da ga, možeš ti da imaš pločice, nije to problem, ali kao da ću ja sad kada umiram kao za tvoje pločice, ne. Volim, ja volim kad imam da se ušuškam. Čak malo izlazi kad ima sa mančić. Da. Poziv ili poruka? Poziv uvek. Uvek, ne samo za momka, nego za sve. Molim vas, samo me zovite, nemojte mi pišiti poruku, ne odgovaram i jako sam neaktivna na porukama. Slani ili slatki doručak? Slani. Šta najviše doručkaš? Pa sve zavisi, tipa jaja, neka salama, sir, tako to, nekad ako nemam vremena. Ja recimo baš volim pastu da doručkujem. Pa gledaj, ja naprijed kad ono, ili nešto tipa nekad uzem jako, nekad uzem pahuljice nekad nešto, sve zavisi u kom sam gradu, raspoloženju, momentu i vremenu. Jer ja nekad ustanem u 2 sata, nekad ustanem u 9 sati, znači sve... Ja kunete se od banane do pljeskavice, znači... Pa ono, bukvalno sve, što god cignem ja jedem, ali kao ajde, pošto sam počela treniram, pa malo bar vodim računa da nešto jedem zdravije i normalnije. Bože, ja znači nikako sebe ne mogu da dovedem u red. Život sama ili život sa roditeljima? Život sa roditeljima. Sad još dok mogu. Kasnije, naravno, kad budem starija život, mislim, sama, sa porodicom i to sad sa roditeljima. Ja Bože, ja bi sa tobom pričala još 2 sata. Ljudi koji nemam se, znate vi koliko je meni zabavno s njom? Također. A to što smo različite, pa kao, aj, slušaj me, a tvoje, ti slušaš moje. Da, jako mi je nekako simpatično sve. Fizički izgled ili karakter? Šta ti je bitnije kod muškarca? Šta ti prvo karakter. Dobro. Bogat i dosadan ili zanimljiv i siromašan? Joj. Zanimljiv i siromašan. Joj. To ovdje bi već morala da umrem. Tipa, je li postoji ona opcija? Ali čekaj. Ne, mogu da se odlučim. Jel ti smatraš da ljudi koji su bogati nisu možda bili presiromašni? Ne, dobro, ne. E, nemoj ti sad ovdje šta bi bilo kad bi bilo. Ovdje ali je ovako ja, i tačka. Ja tako razmišljam. Pa ne može, pa neće ovaj što je siromašan da postane bogat, čisto da znaš. Znači, siromašan... Znači, smatraš da bolje da uznam bogatog i da bude mi smor u životu, nego da... Kako god si želiš, ja ti ne namećam. A šta bi ti? Ajde, sad ti... Ne, ja ti kažem, ja bi prije ono bilo fazono, ali može ono... Da padnem u neku komu i to je to, ne mogu ovdje da se odlučim, to je to, ovdje ja stajem i to je to. Ti bi da bude bogat i zanimljiv kao. Ako može, što bi to bilo dobro, sikter ili večera? Pa, reći ću sikter zato što je to moja pesma i zato što nekako večera nije moja pesma i ja sam je proslavila. Ali bum, pričam o tom bumu. Al, kao da gledamo... Ali to je jako teško, znaš što, to što je Sikter izad 5-3 godine, a večer je sada. Kao što, naprijed, kad sam izdala Sikter, to je bio toliki mega hit, kao što je sada večera. Da. Tako da, ako gledamo trenutno večera, ako gledamo pre Sikter. Ali jedno, znaš što, ne mogu da ga razdajem. Teško je. Prvo, jer večera nije moja pesma, to je pesma od Violete Milković, ali ja je mnogo volim i zaista mnogo mi je drago. Ja nikad nisam čula tu pesmu dok ti nisi prepevala. Predobro. Drago mi je. Ljubav ili karijera? Sada trenutno karijera, kasnije ljubav. Ja, kod mene uvek zavisi, ako sam zaljubljena, uvek kažem karijera. Ako sam, ako sam zaljubljena, uvek kažem ljubav. Ako sam nezaljubljena, onda kažem karijera. Na. Nikad više ne jedeš omiljenu hranu ili nemaš društvene mreže? Omiljena hrana, to više nikad nemam. A šta ti je omiljena hrana? Pasta. Joj, meni! Znači pasta, jako pizza, to obožavam, znači tu bi se davila. E, dobro. Idemo na sljedeći segment isprobavanja slatkiša. Rekli si mi da si gledala slatkiša s mojom mamom kad si bila mala. A iskreno ti kažem da se bojim. Zašto? Nisam, lepe sam uzimala. A ti si carica. Znači, ajde da počnemo, ajde od slanog. Da, ajmo slanog. Znači, to je to. To je taj moment od mame. Ja bih zaista imala želju da isprobam one sve tvoje pakete kao što si ti onako isprobavala. Meni je to toliko zanimljivo. Ono, predobre. Ja sam sedela po par sati i samo gledala. Jedan, drugi, treći klip. Jako volim. Ja volim kad nekako... Jesi gledala one vide Roda Hall? Jer kad odem u Megamarket. Mislim da sam to gledala isto. I to isto jako volim. Izvolite. Ovo ti je kao neki onion rings, ali kao chips. Inače, volim se od luka. Dobro mi je ovo. Jeste, dobro, boga mi. Ali moram da kažem da sam jedna svinjica koja sve voli. Da ne postoji, brate, ovo si.
ja isto. Da ne postoji ono kao da kažem nešto. Ja tipa, jedana stvar tipa koju ne volim je popara. Znaš što ja ne volim? Ovaj, neprkni jezik. Spanać. Dobar, to ne mogu, to ne mogu ali da stvarno. Ali ima ljudi da razumem. Znači stvarno, to mi je jedina stvar, da mi bukvalo daš... Ali recimo ja ne kapiram ljude koji vole poparu. Ja mom tatu i gledam i ne mogu da se skapiram, on stvarno uživa dok jede poparu. Ne znam zaista kako, ali ja nema šanse isto. Mislim to da jedem i... Od... Ovo mi je dobro. Jesto, dobro mi je, dobro mi je to. Ovo bih mogla čak da pojedem. Posle mi se jedemo. Sam ti gurnula ovdje. Džaba ljudi moja teretana. Kada vanom prokodi se. Još jedno, zato sam ja uvijek bila debeljuca. E, sljedeće su neki mafini koji imaju nešto simpatično u sebi. To mi uopšte ne izgleda. Ajde, izgleda baš dobro, ne lupaj. Joj, brate Vanja, ako mi bude pozelo posle ovoga, a reci mi rok trajanja sve u redu. Dobre, pa juče sam išla da kupim. Ga ono, juče išla, danas isteklo. Ona popustu si kupila 50%. A znaš ti ljudi da postoje takvi ljudi kao što kupuju na popustu hranu i to? Ko kupuje? Ja sam mnogo puta bukvalno dođem u market i vidim ljudi koji kupu kao 50%. Aj kao koga šiša 50%, daj da kupim. To je kao ono kad kupiš. Ne smijem još zapravo. Nije strašno, kao kolač. Nije strašno, samo je barato. Malo je suvo. Malo mi fali ovog... Ne, brate. Tačno, neće znam. A u čemu je problem? A gdje je nastao problem? Palo mi je ovo, čekam. Ne veze što ti je palo. U čemu je problem? Baci ga slobodno na pod. Znaš što... Vidi sa sve dlakama mojim. Joj Bože, draga Vana, mnogo se linjaš. Znam. A što fali? Meni je dobro. Znaš kako? Sam ja mnogo gladna. Nisam jesi ti mnogo gladna. Ja imam taj nekako osjećaj kad nešto ukusno, ako da nije. Ne znam kako. Božavam je. Ali ja kada vidim nešto i kad mi se ne dopadne na izgled... Nije loše, stvarno nije loše. Meni je ovo očinu. Dobro, imajte u vidu da sam ja stvarno pregledna. Okay. Meni stvarno, meni je onako baš zato što su, ja ne volim kada su ovo, kada je... Jel? Ozbiljno? Pa svi. Daj, Vavana, vrati. Što pa ti si počela smeš? Kao pogledala se u mozom. Mali prazni um. Aj, pazi se, isprosi, pa molim te. Ajde, draga. Ja, prva. Da. Pa da mi pozli. Mijeđa, deluje mi da je dobro. E, znaš da isto ja napravim sve što jedem, moram prvo da pomirišem. A sad mi sam je bilo glupo, inače, sve što pijem i što Slobodno jedem, moram... Svako sam je bilo glupo. Ja nam otvaram sljedeće. Probali li ga? Da, čekaj. Dobro, nije toliko strašno čim ga ona dva put proba. Nego ga analizira. A? Ne sviđa, mi se ne sviđa. Zašto? Ne znam. Ju ispost... I... Jao, ba... Znači, Vanja, ubiću te. A jel dobro? Ne sviđa mi se, isto mi se ne sviđa. Jesi ti probala ti to? Ne. Evo sad jesam. Meni je dobro, ja volim ove. Jo, brate, mili mi za momke i za... Ja volim ove izveštačene stvari. Osjećam onako sintetiku, bukvalno osjećam... Ali bukvalno mi sintetika. A znaš te, Ja kad bi to popila, ja bi umrla. Evo vidi, da nema ovih boba ispod, ja bi isto bilo u fazonu odvratno. Ali ja čim mi nešto pliva po pisku, ja bukvalno kao najsrećnija osoba na svijetu. Tako da meni dobro. A ti ne voliš kad ti pliva? Kad viš budale? Pa ne. Ne znam što si me tako shvatila uopšte. Zato što sam tako rekla, ono, volim kad mi pliva. E sad imamo neke punjene... Da sad je ovo najbolje, hvala. Sad imam neke punjene što pić. A dobro mi izgledaju. Ona luk pa punjeni štapić. Ja uvek mešam slano i slatko. Stvarno? Da, meni je to do jaja. Ja recimo jako volim dinju i pršutu. Molim? Nisi jela nikad dinju i pršut, to ti je u Italiji kao njihov neki specijalista, ali inače ja jako volim to, meni tata od kad sam bila mala samo tako servira. Ovo je dobro. Ovo mi je top. Ovo je baš dobro, da. Ok, znači ovo i ovi onion rings su nam top. Favoriti za sada. Da, ono dvoje su ono očajno. Bože me sačuje, sva sreća pa smo pred kraj. Izvali da jedeš. Hvala ti. Ali ti je bilo lepo kod mene? Prelepo, baš si pozitivna, divna si, kao sagovornik, kao voditeljka, tako da... Ja nisam voditeljka, ja sam youtuber.
Pa dobro, mislim, voditeljka si ovdje zabila. Znam, šalim se, šalim se. Neko ali, uvijek, mislim, uvijek kad toga... mi kažu, ja uvijek kažem, ja nisam voditeljka, ja sam joj dubrka. Dobro. Ovaj, ja ti želim puno sreće u daljoj karijeri. Želim ti hit i želim da mi opet dođeš u emisiju. Hvala ti. I želim da idemo i ti ja ali na kafu. Nadam se da ćeš me nekad pozvat, brate, za to YouTube nešto da snimam, ne moramo samo za... Da ispravamo na primjer slatkiša. Da! Ako ćeš, možeš i sa mojom mamom i sa mnom. Ajde! mama gleda svaku emisiju, mama ćeš se mnogo pozdrav, svidjeti, sigurna veliki sam. Veliki si car, mama. Mnogo mi je kult tva mama. Majka. Mami ćeš se sigurno mnogo svidjeti, ja već vidim. Tako da, mama tako svaki put gleda emisiju, onda dođe sa oboj i kaže ali, i onda mi komentariše. I ja dočekam sad posle tvoje emisije da mi dođe, da mi uđe u sobu da mi prokomentariše. Tako da, mama, snimat ćemo sa Zoranom. Hvala ti puno.